Ćao svima i dobrodošli u još jednu epizodu IT Srbija podcasta, ovde u dalje veoma hladnom Beogradu. Sa mnom je, kao i što ste već čini mi se navikli, Nemanja Četomirović. Moje ime je, kao što znate, Miloš Đekić, a danas imamo jednog posebnog gosta. I veliko nam je zadovoljstvo da ga najavimo, konačno imamo priliku da sa njima razgovaramo u podcast emisiji. Njegovo ime je Damir Ćuća. Tačno, da. Damire, ćao. Ćao. Dobro, ćao Damir, sa moje strane. Nemanja, javio si se, dobro je. tu sam. I danas ćemo pričati o neke ovako zanimljive stvari i pokušat ćemo da malo iskopamo iz Damira neke informacije ako je kako moguće po pitanju toga otkud on ovde sada sedi s nama. Koja je poenta svega. Potrudit ćemo se. Uspećemo, siguran sam. Ali pre nego što dođemo do toga što jeste na neki način tema naše emisije, kao što smo obećali na početku ili kraju svakog podcasta, delimo neke zanimljive informacije. Danas je to Nemanja sa veoma zanimljivom informacijom. Da, već smo počeli da ispunjamo obećanja, sviđa mi se ova godina kako je počela. Interesantna stvar se desila pre par dana, potpuno nenadano. Drugarice, sada već mogu da kažem, ili koleginice i ja smo došli na ideju da u Srbiji, pre svega u Beogradu, fali jedno društvo, fali jedna organizacija koja bi se bavila ženama. Tako da ne poznacimo navodno. Šta to znači? Mi smo identifikovali smo da u Beogradu jako veliki broj devojaka radi u IT industriji, ali da one nisu na nivou na kom su muškarci. Nažalost, i dalje postoji generalizacija u IT, pre svega industriji, da gde se devojke smatraju manje sposobnim nego što su muškarci, da su devojke manje plaćene nego što su muškarci, jako ako uzmemo recimo neko programiranje, jako one jako dobro to rade čak i bolje od nekih muškaraca, to se ne vidi, to se osjeća i mi smo eto odlučili i pokrenuli itgirls.rs, gde ćemo se baviti tim pitanjima, pokušati da otkrijemo koji sve problemi postoje i pokušati na neki način da ih rešimo. Nadam se da ćemo tome uspjeti, jako sam uzbuđen šta nam sve predstoji. Znači, IT Girls. Tako je, IT Girls. Dobro, jedino što ja znam je da su te predrasude manje više tačne. Nažalost, Mislim, ne su tačne, ne je tačno njihova sadržaja, nego tačno je da ih ima. Da. Baš se radujemo da vidimo šta će od toga ispasti, ako je moguće da to ispratimo kroz podcast? Ja bih čak predložio da pozovemo Nevinu, pošto ona ide ni tvorac, i da napravimo epizodu o celoj toj priči i šta se sve tu krije, pa nećemo mnogo da dužimo danas o svemu tome. Dogovoren. Mi smo ovu današnju epizodu mogli na dva jezika. Znači, mogli smo na srpskom, mogli smo na engleskom, odabrali smo srpski, zašto ti, Damir, odlično govoriš srpski, ali postoji razlog zbog kojeg da kažem smo, bi nam engleski bio primarni, a to je, znaš, da. Kada čovjek priča o sebi, navikao na određeni jezik, to malo je teško, međutim, kroz naše razgovore do sada ja sam primetio da ti nemaš maltene nikakvih problema u komunikaciji, tako da sam odlučio da bude na srpskoj emisiji. Dobro, vidimo, okej. Ja imam za tebe jedno pitanje i mislim da je to najbolji način da mi počnemo ovaj naš razgovor danas. Otkud ti danas sa nama ovde u Beogradu, u Srbiji? E, to mi svi pitaju. Ne samo vi, čak i ovaj taksisti. Mislim da će sve ljude zanimati otkud ti u Beogradu, a pre svega ovde kod nas. To će bilo posao. E, počne odakle si došao. Počne odakle si došao, ko si ti, šta si ti, pa kako si čuo za nas i otkud ti ovde. Rođen sam u Zagrebu. Došli smo u Australiju kraj 87. godine. Imao sam 7 godina, onda već znate koliko imam godina. Mnogo mlad. I tako, ja i živim u Sidneju, baš u Sidneju u Australiji, pored plaže, gdje je stalno toplo, gdje su zime. Ne volim te sad. 14-19 stepeni, ja neko ovdje čovječe, ovo je baš, ovo se kaže, nenormalno. Kad smo došli ovdje, interesantno, kad smo došli ovdje, imao sam shorts, i kratku majicu. Tako pogreš. I je bio nacetan kegu na majicu. A manje je bilo -4. I ja imam se svi mi gledali na sajer, kod ovaj došao. I eto, i tako. Koja je tvoja primarna delatnost, šta si ti radio u Australiji, otkud ti tamo, šta je tvoj posao bio za sve vreme? Vodio sam firmu tamo, imao sam svoju firmu zadnjih 12 godina i sad imao sam priliku da, pre godinu dana sam prodao svoju firmu,
firma i dan danas nastavlja i super ide, prosperira. Tamo smo radili kao consulting i imali smo isto svoj proizvod kao software. Sve smo radili za auto firme kao za Hyundai i za Opel, mi zovemo tamo Holden i Toyota i tako, to smo bili kao klijent uglavnom. Ali prije toga smo radili i veće poslove i svašta smo baš radili. Bili smo ono kao guns for hire, što se kaže. Jasno. I to je to. I, i imao sam priliku da prodam firmu i sad zadnjih godinu dana sam razbio mozak kao šta da radim, kao šta da se primim, kao ono, sljedećeg, kao. I to je to. I sad tu, imam sad tu neku ideju, i deo toga plana je ovdje, da dođem u Beograd, da otvorim kao development centar, to je kao glavno. I tu morate zaustaviti. sad zaustavljam te, brutalno. Jer došli smo do odgovora na to prvo pitanje, otkud ti sad baš ovdje u Beogradu, u Srbiji. Mada siguran sam da je odgovor još kompleksniji nego ovo kako smo ga samo zagrebali, naravno. Ali došli smo do određenih saznanja, da si ti preduzetnik, odnosno entrepreneur. Da. Tako to kod nas malo sad ima i formalan pravni značaj kada kažeš preduzetnik, pa mogli bismo da kažemo da ti svoje poslovanje, svoj biznis nastavljaš ovdje u Srbiji. Da. I to nije mala stvar, jer sa sobom donosiš neke, da kažem, navike, organizacionu kulturu koju možda u Srbiji baš i nije do sad zaživjela. Jako mi je drago što dolazi, jer sam ja jedan od ljudi koji se zapravo bori, po znacima navoda, za neku takvu kulturu i kompanijsku kulturu i kompanijski način življenja koji ti promovišeš i koji želiš da promovišeš. Da, i to je nešto, ja sam veoma, veoma siguran da ćemo konkretno o toj kulturi pričati i u daljim nekim emisijama. Da ovako negde priznajem da ne želim da se zadržimo samo na jednoj emisiji, mislim da će slušatelji vrlo lako shvatiti i zašto. Evo što bih ja htio da te pitam. Ti si, po mom skromnom mišljenju, čini mi se po nekim knjiškim definicijama, de facto uspešan preduzetnik. Znači, vodio si posao koji dan danas postoji i funkcioniše. Da. Prodao si ga, ono što kažu, nastavio si dalje. Šta si ti naučio na tom putu? Postoji nešto što bi ti voleo da recimo, kako bi ti savjetovao nekoga ko je na početku ili ko je u sred možda možda samo da dodam, odlično pitanje Miloše, samo da dodam možda u sve to da dodaš i koje sve probleme si ti imao, jer nekako po meni su problemi ili najbitnije probleme, najveće probleme, jer uvek se oko problema sazna puno i nauči puno. Da, ima to. Slažem se sa tim, se slažemo. Da vam kažem sve probleme, to nemamo vremena. A to je super, znači imamo materijal. Pošto u životu, a pogotovo poslovnom životu, sve sam naučio na svoj teški način, što se kaže. Nikad nisam imao nekoga od koga bi mogao da naučim. Znači, neko da mi kao kaže, Damire, kad ovo radiš, radi to i to tako, i onda, znaš, nećeš imati to probleme. Ja mislim, možda je to i čak prirodno u životu tako. Svi mi, stalno neko daje savjet, i roditelji, političari, svi ti drugi, stalno neko daje savjet, ali svi moramo da pogrešimo na svoj način, kao. Imao sam neke stvari, kao baš kad sam odlučio, kao, sad, malo da se vratim nazad, sad, ja nisam trebao da prodam svoju firmu, imao sam ponudu, ali ponudu pošto sam je tražio, pošto imao sam osjećaj da je vreme da idem kao dalje. Firma je bila dosta uspješna, imao puno radnika i klijenta i sve to sve dobro, ali došao sam do toga kao u životu da vreme, ono, kao, da se krećem na drugu stvar u životu, kao drugi deo života, I to je to, i šta je tu bilo, prihvatio sam svoje godine, kao prvo, imam 35 godina, i kao, vreme nikad ne ide unazad, stalno ide napred. I to mi isto bilo onako glavno, kao moraš sad, koji je sada drugi deo života, sad će sad da radi. A druga stvar je bila, Htio sam da radim nešto kao da riješim neki veliki problem, kao to mi je bilo kao glavno, kao to što smo radili bilo onako super i dobro je, ono, dobro za firme, ali za mene lično kao nije me više motivisalo to kao da ja to radim svaki dan i idem dalje s tim, i htio sam da radim neki kao šta ću da ovaj
drugi deo mog života, našto ću da ga, znaš, da ga stavim, kao na koji problem da sad ovaj rešim. I ovaj, i eto, tako sad sam tu i našao sam kao šta ću da radim kao sledeće. To, nećemo otkrivati ovaj, ako šta mogu, je to. Ako vremen, mogu, izvini, da napravim samo paralelu neku, svo to vreme koje si ti uložio u biznis, ti si zapravo i jako ostvaren porodičan čovjek. Imaš suprugu i puno dece. Četiri sina. Da, kako si uspio da izbalansiraš svoj poslovni i privatni život i da li je to... Aha, mnogo pitanja. Jako teško, pa evo ga, kasnije sam večeras. Ovo ovaj, je kao primjer, ako ovaj... mislim, teško, onako, moraš imat... ali moraš imat i jednu stvar što ja ovaj, verujem, ja znam da ljudi kao kad radu, daju sve od sebe i radu preko vremena i radu preko vikenda i sve to. Ja nikad nisam bio za to. Ovaj. Nisam bio za to zato što verujem da čovjek mora imati neki balans u životu, pogotovo pošto, a pogotovo to tako razmišljam, pošto volim da radim, ali volim da budem kao efektivan na poslu. I ako ti stalno radiš, a ti si istrpljen, ti ne možeš ono, jasno, dođeš na posao, tamo si kao svaki dan radiš, dođeš ono, ti onako radiš cijelu sedmicu, a kada si radi samo dva dana. I ja nisam zato, jel, ja sam ono kao čisto kad dođem tu da radim, onda radimo. Kad ne radimo, onda mora čovjek da se opusti, da se osvježi. To je upravo onaj kompanijski način života koji smo pomenuli na početku epizode i način razmišljanja jednog poslodavca prema kako treba da se ponaša prema svojim zaposlenim. Da. Naravno, na primjer, ja ne vjerujem u prekovremen. Uopće ne vjerujem. Onako da radnik radi iznad svog vremena, ja sam totalno kontra za to. Je. Jasno. Kontra sam zato što je to, za mene, firme što to radu i što to kao bude normalno, sasvim nije normalno. Zašto? Zato što to je greška. Kad ti možeš da radiš prekovremen, tu se neka greška se napravila. To ti je ono, greška je bila ili je neko obećao nešto što se ne može da se napravi. Naprimjer, neki iz prodaje kao nešto rekao kao daćemo ti to i to do tog datuma, a nije konsultirao svoje developere nešto i nije realno uopće. Ili tako... jeste, pa je jeste. Ipak dao tu procesu. Ali opet, to je greška. Biznes. To je greška i druga stvar, ovaj, to kao prvo, ne vremu, to kao prva greška. Druga stvar, isto što ne volim oko prekovremena, to što sam malo ranije rekao, to isto, kao kad ljudi to rade non stop, više nemaš efektivne... pristup radu, niti ljudi, ni ovaj ništa. I tu, a i gubi se balans. Gubi se balans i kvaliteta. A ja sam za kvalitetu 100%. Mi pogotovo u našem poslu sve oko software, kad se proizvodi sve to oko kvalitete. Baš treba biti kvalitetno. Ne možeš ti sad da nešto praviš, pa onda neko prisne dugne i ono, kao, sve se pukne i tako dalje. Mi smo malo sam odlutili od pitanja što mi nije nimalo žao s obzirom na to da pričamo o stvarima koje su ekstremno bitne i drago mi je da govoriš o tome jer je tvoj pristup veoma specifičan. Čini mi se specifičan zato što u Srbiji mislim da retko do nula ovaj kompanija tako razmišljeno su ljudi koji su ono business owners. Odlutili smo od onog pitanja koje da li postoji, da li je moguće sumirati nekako neke stvari koje si ti naučio u tom procesu. Ja ću sad onako iz sećanja, iz nekih od naših razgovora, a bilo ih i bit će ih, hvala Bogu, sećam se recimo nečega što si rekao što ovako mi i dalje mi odzvanja. Uh-huh. To je ono, ja ću reći na engleskom, zato što Slobodno. Si mi tako i saopštio prvi put. Znači ono, dream big. Da. Zašto? Zašto dream big? A dobro, okej, okay, to je, okej, okay, to sam naučio, okej, okay, to je jedno od tri, ovaj, glavni stvari što sam naučio. I, okay. Znači, počnemo na prvu i završimo na drugu i na treću. Dream big. Zašto? Zato što... okay, ovo stalno sam na engleski i priča, sad ćemo na srpski. Pa možeš i na engleskom, nije strašno. Evo red, moraš da imaš velike snove. Kao, to mi je bila jedna greška kad sam prvi put, ono, kad sam prvi put počeo firmu. Ono. Jako skromno sam bio kad razmišljam. Mislio sam, okay, biću zadovoljan, na primjer, da imam jednog klijenta i da mogu da platim radnika i to je to. Ili, na primjer, biću zadovoljan da mogu da imam svoju firmu. I nisam razmišljao više osim toga. I to mi trebalo mi dobrih 6-7 godina ovaj, da naučim šta to znači da imaš velike snove i kako je to bitno. Kao, zašto je bitno? Pošto što su veći snovi,
veći ćeš uspjeh da imaš. Ja vjerujem, ako ti nešto kao sanješ, ne imaš neke kao snove da hoćeš nešto da osviš, ono, ne trebaš ti doći do toga, a da dođeš do 80%, to je super, to je već fenomen, to ti je veliki uspjeh. Ali imaš male snove, da malo sanješ i da imaš kao da dođeš 80% do toga, to ti je ništa, to ti je nula. Je. I zato moraš ono kao, i ja se sjećam prije ono kad sam, upoznao sam jednog lika ovaj, i nešto smo bili pričali kao on, znaš, šta bi ti htio u životu, i on meni kao kaže, ja bih htio da imam svoje ostrvo, kao. Tako ostrvo, znaš. Kao pa svoje ostrvo, kao svoje ostrvo, tu bi bilo moje, i to onak, kao, ti si normalan. I on meni kaže, ne, možda se kupi. I on već pokazao da sam na internet, odšao na Google, našao neke te... To je neki, i on je jurio zapravo da zaradi toliko da to kupi. Da, i to je, i on je to jurio, mislim, čekaj, meni je ono lično bilo da platim kao kiriju i da radnike imam i to bi bilo zadovoljan, ono, kao to bi bilo to. I onda sam, znaš, ja sam počeo malo da ovaj razmišljam, čekam malo, znaš, ako to njegov kao san, on će doći, ako ne bude mogu imati to, barem će imati neku veliku kuću, će imati šta, ja znam šta u životu, kao neko veće i manje. Ali ako sad hoćeš da imaš neki mali stančić, znaš, na primjer, dvosobnik, možda dođeš do jednosobnog, ali ako ćeš da imaš ostrvo, dođeš do koznog dočeka. To je kao neki primjer, ali to ću reći. To ja, kao... jako, jako dobra poenta, mislim da u Srbiji ljudima fali takvo razmišljanje. Moraš da sanjaš. I to je kao prva stvar. Druga stvar, što sam naučio je da u vezu godina, godine me kao, godine prolaze, što sam rekao ranije tu, i moraš, ja vjerujem da čovjek, dok smo živi ovdje, da moramo nešto da ostavimo, znaš. Iza nas. Iza nas, da. Ono, najbolja stvar što možemo da ostavimo je ova deca, i za mnogo ljudi kao, naprosim decu, to je to, ostaje se nešto i idemo, kao, to je super. Ali ja mislim da možemo i više da napravimo, kao i, kao ljudi trebamo da se, ono, da se trudimo da napravimo nešto, još da ostavimo, kao. I sad, svako ima svoje. Za mene da napravim nešto značajno, da rešim neki veliki problem koji će da pomogne ljudima. I, ovaj, i to je meni kao glavno. To sam isto, znaš, naučio. Treća stvar. Stalno zaboravim treća stvar. Pričali smo o zapošljavanju i problemima koje si imao sa pravljanjem tima, pa možda možeš to da gde, ovdje misliš u... Probleme koje si imao u Australiji kad se zapošljava ljude više na poznanstvo i neku familijarnu preporuku, a ne zapravo što su stvarno znali da radi, onda se to tebi obilo više puta u glavu. Pa smo pravili paralelu, pa ako možeš čisto da istakneš taj point, da kada pravite tim ili kada praviš tim, treba jako dobro obratiti pažnju koje ljude zapošljavati. Ok, treba dati svima šansu, ali kada prestaje, kada moraš da kažeš dosta i napraviš težak rez i težak korak i nekome kažeš mora da idi iz firme. Mislim, to isto ljudima fali ovdje gdje su svi... on je moj brat od tetke, on će se uklopiti, međutim to se ono, odbije. Ne znam ako ću ti dati baš tačan odgovor na to pitanje, ali kao prvo nikada nisam primao ljude koji su imali ono kao najbolje ocene, što se kaže. To me nikad nije zanimalo. Za mene je stvarno bilo bitno ljudi što znaju da nauču koji to ono, pošto za mene kao svaki posao je drugačiji. I makar svi rade, na primjer, znam, ti se baviš PHP i to. Sad, ti se baviš PHP, možda neko drugi se bavi PHP, ali radi ovaj drugi kao library koriste, neko koriste ovu drugu bazu ili nešto. Znaš, nije to sve isto, sve to drugačije, onda imaš tu neki koristu agile, neki ne. I ja, ono, prihvatam, kad neko dođe da radi za mene, meni je glavno da zna osnovno, a za ovo drugo, ne zanima me toliko puno, pošto ako čovjek zna da nauči, on će brzo da nauči. I ne samo to, nekako on zna da nauči, on će ne samo da nauči tehnologiju, i prihvatit će tvoju kulturu i tvoj pristup rada i sve to. I za mene to je glavno. Kao to je. Imao sam primjer gdje sam... I zbog toga sam više htio da radim sa mlađim ljudima. Pošto baš nisu imali sve te neke kao namjene što su već pokupili drugih, ono, kao firmu što su radili. To mi je stalno više odgovaralo ovaj. I nešto sam eksperimentišao prije gdje smo ono, kao išli smo kroz neku... Pre par godina smo kroz neku fazu, kao baš onda uzemo kao iskusne ljude, starije. Mislim, nemam ništa protiv, mislim, i svaka firma ima svoju kulturu, za mene to nije bi odgovaralo. I šta sam vidio sa nekim ljudima je bilo kao,
pošto su došli iz velike firme, nisu htjeli da imaju tu odgovornost, pošto se bojali, ko zna šta im je bilo, možda su negdje u svom životu digli ruku za nešto i, znaš, što su bili hrabri, mjesto da ih neko kao daje nagradu za to i da ih zahvali, on možda su platili za to, znaš. I, yes. I sad su došli kod mene, kao tu treba biti neka odgovornost i niko neće da digne ruku, znaš, i to meni ne odgovara, kao za, meni lično za posao i za kulturu, tako ne. Čajem. Ne znam, da li si umeđu vremena možda setio ove, jedne od one tri? Ove, pa da, Fashion Level Logic, setio si mi treća stvar. Hvala, da. Znači, prva je ono, kao što se kaže, ono, svidimo stariji, druga je ono što smo rekli kao Dream Big, da. A treća je, kako mogu da zaboravim to? Fashion Level Logic, da. Fashion Level Logic, znači to je, i to je razlog zašto sam i ovdje, kao što me natjeralo ovdje, Passion Level Logic, šta to znači, kao, ok, imao sam puno, kao sve IT firme stalno ima neke kao svoje pet project, što se kaže, znaš, stalno imaš neki, imaš svoj kao glavni rad što radiš, ali stalno ima nešto što ti dođe sa strane, znaš, ili nešto što probudiš se jedan dan pa imaš neku ideju, hoćeš nešto da radiš, kao, i ovaj, i mi smo imali, kao sve druge firme, imao sam puno tih kao prilika, znaš, da radimo nešto drugo, znaš, bilo mi jednom kao, jednom smo se baš ono primili jedna ideja, čak smo, bili smo Silicon Valley, pričali smo sa ozbiljnim investorima tamo, i baš mi se ono, kao, to je bilo kao consumer facing, ono, product za iPhone aplikaciju, ali tu mi je bilo ono, baš sam bio ono, zainteresovan za to i dobro išlo, imao smo dobar pozitivni feedback i vratio sam se nazad i šta je tu bilo, vratio sam se nazad na posao u Sydney i ono kao sve te čeka, znaš, emails, klijenti, ono, realno što se zove, kao hoće ovo, hoće ono, kad trebamo upgrade radimo, znaš. Žali se jedan. Svi se žali i onda imao sam kao još neke ljude koji su vodili kao sales, u to vrijeme kao pitali su, kao, imao su tu svoju aplikaciju što smo pravili za te autofirme. I oni su isto kao, znaš, moram ovo da radim, moram ovo da dodamo, ali više mi nije bilo srce u tome, pa već ono, kao, nije bilo passion. I tu sam trebao da napravim kao odluku, šta da radim sada, znaš, i da ovo kao stavim na pauzu ili da smanjim kao resources na to, znaš, ili da se kao ovaj, ili da se predložim na ovo što mi baš srce, gdje mi, znaš, ono passion što se kaže. I ja sam odlučio, ono, logično sam razmišljao, nažalost. Dobro što sam razmišljao, a tu sam već investirao toliko i toliko, ovdje su već ljudi, ovdje su već klijenti, moram da to i to radim i ovo sam kao stavio sa strane. Ovo tu, što sam baš htio da radim tu kao consumer facing aplikaciju i ovaj, i onaj, to ti kao bilo šta što šutneš u ćošak polako, znaš, tu dolazi paučina i prašina i to ti to. I onda, i na kraju što je bilo, ovaj, onako, kajem se još, ono, što nisam to kao pratio i to, znaš, do kraja. Prati svoje srce, da. Ja volim da kažem. Da, prati svoje srce. Zašto? Pošto biznis je težak. Biznis je težak, to se zna, ono, da biznis nije za sve kao ljude, kao prvo. Biznis je težak i svaki put, kao svaki projekat, doćeš do nekoga... Zasićenja. Da, doćeš do nekoga kao dijela toga gdje će, sve će ti biti teško. No. I to kao bit će teško, znaš, kao imat ćeš pritisak ono, na sebi, sve će te ono, budit ćeš se ujutro, mislim, zašto ovo radim, kao, ovo je preteško, hoću da idem na neku planinu, znaš, da zaboravim za tehnologiju, za sve to, kao, ono, bit će ti baš teško. I sad, ako ti tu nemaš, kao, taj passion, što se zove, to srce, ako nije za toga, to će brzo da pukne, to će ono, doćeš do toga i rećeš, neću se to da radim, dignut ćeš ruke, to će biti to. A i neće biti tog kvaliteta ako nisi voljan da ustaneš to, i da ako si tvrdoglav, možda doguraš, ali neće biti kvaliteta, pošto nisi stavio svoje srce. Ali ako je tu srce za toga, za tog projekta, to će ti dati tu neku ekstra moć, da ćeš moći ono, da pređeš to sve, to ti je... I zato je bitno da radiš nešto što je baš ono što si iza toga 100%. Da, u stvari, ako ne radiš vođen, kako ti kažeš, strašću, passion, onda si u problemu, zato što je naša priroda da budemo slobodni.
naša priroda je sloboda. Da. A kada si ti odjednom sad uslovljen, znaš, ono, posao, klijenti, mailovi, sve ono što si ti već vrlo jasno rekao, ti polako postaješ rob tome. Da, i gubiš da. Svoju slobodu. Da, da. Čovjek koji nije slobodan, on je pritisnut i on ne može biti produktivan, može biti kvalitetan, ali i sa velikim limitom, da. Jasnim limitom. Tako da s te strane to je potpuno razumljivo i čini mi se da ta priroda tvoja, koja ja verujem svačija priroda, samo je drugačiji su ljudi, znači na drugačiji način uopšte pristupaju životu i svemu. Da. I na kraju krajeva drugačijih smo sposobnosti. Znaš, nisu ni svi sposobni da neke stvari postignu koje si ti već postigao. Znaš, koliko može da kažeš ljudi da je napravilo svoj biznis, da ga je stavilo na noge, da to sad i dalje funkcioniše čak i kada je on otišao. To, ja mislim da nije veliki broj ljudi. No, ono što sam teo da kažem, suštine je u stvari u toj slobodi. Da. I ja bih volio da ljudi koji ovo slušaju, da osete i tu svoju prirodu i to je ono što mi konstantno pozivamo kroz podcast i to nam je ono ideja kojom se mi vodimo, kada im osetite tu potrebu, kada je ona dovoljno jaka da pomislite za svoj posao, ja dosadno mi je ono, ili ja, što ti kažeš, ono, ja moram na posao, ja moram da odgovaram na ovaj mail, ili da pričam s ovim kretenom od klijenta i tako dalje i tako dalje, u tom momentu da razmisle da li je moment da se djela. Samo ako mogu dodam, nije samo da razmisle, mislim da jako veliki broj ljudi se nađe nekad na prekretnici u nekoj tački života gde ima takva razmišljanja. Ono što bih ja dodao je da budu hrabri. Znači, svi mi nekad imamo situaciju, kad bi bilo drugačije, da je samo ovo drugačije, sve bi bilo bolje. Učinite prvi korak, budite hrabri i pratite ono što vas iznutra gura, probajte, nemojte da se plašite da ćete rafelujete, jer ćete naučiti ako pogrešite, da nećete uspjeti. Da nećete uspjeti, izvinjam se što koristim ponovo reč. Znači, probajte, budite hrabri i jednog dana to mora se isplati. Evo imamo Damira kao primjera, gde je živ primjer čovjek, jako uspešan, danas priča sa nama, samo zato što je bio hrabar. Da, pa nije, znaš šta, slažem se 100%, ljudi kad me pita kao ono, savjet za biznis, kao, znači, ili kažu kao, ti si mimo neku sreću, ili ono, kao, nema tu nikakvu sreće, to je čista hrabrost. Jedina tu, koja je razlika između mene i tebe, ja sam odlučio da nešto napravim, da nešto radim. Ja sam samo imao odluku i išao sam sa tim, kao, ispratio sam to, to je to. A ti si razmišljao o tome i nisi ništa radio. To je jedina razlika između mene. Upravo to sutra ću. Sutra ću. Da, nema to sutra. Ili sad neko kaže, lako je tebi. Lako. Ništa nije lako u životu, znaš. Sve je teško. I to isto što mi daje puno hrabrost. Ono, kad imam decu i kad imaš decu, sve ti menja perspektivu, to je normalno. I sad ja gledam kao, ja stalno koristim ovo kao primjer. Jedno je kad ti sjediš na fotelju, ždereš neku kao ono, što nije zdrava hrana, ono, menjaš kanale na televizoru, ono, i vidiš sine, kaže, budi zdrav, i budi, igraj se sportom, radi ono. Ne možeš ti njemu da kažeš tako, ti moraš da budeš primjer, to je glavno. I za mene kao, ja ću da budem primjer za moje djecu, to je meni glavno, kao, ja ću da kad me gledaju da kažu, tato je bio hrabar, tato je samo ovo radio, tato nije imao nikakvu, ono, nisam bojao, zašto ja da se bojim, znaš, ako ja sad stavim tu njihov strah u njih, oni će imati tu strah. To je normalno. I imam interesantan primjer. Moja keva stalno se bojala kera. Stalno je. I ja ono kao klinac vidim kera ono preko ulice, ja okrenem se i vlačem se nazad kući. Imao sam stalno urođeni strah. Da, imao sam strah. Interesantno. Isto sad kao jedan, ovaj moj stari isto išao, kad išao sa babom, opet baba njemu ta strah dala. I to ti isto sad. Prenosi se. Prenosi a to se prenosi i na posao, ako mogu da napravi prenosi. Pa na sve se prenosi i to ti ono, znaš, sad kao, ako ti kao roditelj, na primjer, imaš tu neku strah, kao ja nešto da radim, možda će ovo da se dogodi, ono, tako će ti biti i deca. To je to ono, ono, u Srbiji je jako puno patio toga gde roditelji kažu, samo ti završi fakultet i to je to, naćiš siguran posao i tu se sve završava i upravo to se prenese na decu, gde oni nađu jedan posao, fakultet su završili, to je to, ne idu dalje od toga, idu samo, upravo to. Malo je specifična Srbija po mnogim pitanjima, ali ja ne bih se usudio sad u to da uđem da budem... nećemo da je to. To je sad, biće priča o tome svakako.
sad ovako posmatram ovaj naš razgovor i želim nekako da najavim ljudima da ćemo pokušati da malo češće s tom pričamo. Mm-hmm. I ako ikako moguće da ispratimo to čime se ti baviš, čime ti počinješ da se baviš ovde u Srbiji. Nego baš evo na tu temu konkretno. Ajde s jedne strane, znaš, strast, želja da napraviš promenu, skroz razumljivo, zašto Srbije? Zašto Srbije, okej. Okay. Pošto, ima tu puno kao razloga, ima tu logičnih razloga, kao poslovno zbog jeftine radne snage, naravno, kao sve druge firme što su došle iz inostranstva, ja sam isto tu došao, došao sam zbog toga da imam neko kao, mi kažemo competitive edge, kao prema svojim konkurenciji. Konkurencku prednost. Da mogu da znaš, da ima tu kao prednost. To je kao prva stvar. Druga stvar, meni je glavna kancelarija u Sidneju, ali isto otvorit ću u San Francisco. I u IT-u više, ne postoji tu više kao gdje ti je ono headquarters, fizički, da, to ti je ono, kao globalno, znaš, i sad gledaš, i to znači možeš da biraš već, možeš da biraš, mogu sam otići bilo gdje, kao, i treća stvar je, i to isto, znaš, kultura te stalno te nešto vuče, znaš, makar što sam ja tamo već dosta dugo i malte ne kao Australac, što se kaže, mi kažem Australac, ali znaš šta, ali ja se ipak zovem Damir. Ja nikada ne mogu da kažem svoje ime tačno, znaš, da izgovorim. Ja kad kažem Englezu, Damira me gleda kao, izvini što se rekao, ja moram stalno da ga nekako izvan, kao Demija, nešto da kažem, znaš. Znači, nikada, znači, makar što tamo živiš, stalno se osjećaš malo kao neki stranac, znaš, i to, i čovjek ne smije da zaboravi ko je šta, jer za mene to jako kao bitno, onako, trebaš da znaš. Ako, ja samo kažem, ako ne možeš da voliš svoje, znači ne možeš ni da poštivaš ni drugo. I čovjek mora da voli svoje, možeš biti ponosan ko si i ovo šta si i ovaj. I zato kao sa decom, isto kao kod kuće pričamo srpski sa decom, ja žena pričamo engleski između sebe. Ali za mene je jako bitno da deca znaju da pričaju srpski. I zato isto htio sam da nađem, a stalno mi bila to kao neka namjera da nešto napravim, da me stalno nešto, da imam neku vezu sa ovde, kao da me nešto vuče kao narod, da ima neki razlog da dođem. I sad, znači, to mi je sve. Znači, sad isplati se poslovno, znaš, vremenski je isto odgovara. I opet imam razlog da dođem zbog dece i tako, i kultura, i jezik, i sve to. I to mi se prvo znači. Kako, šta si znao pre toga o srpskoj IT sceni i kako si uopšte došao do nekih informacija o tome da postoji neki IT u Srbiji? To se zove plug kod nas, shameless plug. Šta sam znao? Radio sam istraživanje svoje, išao sam istraživanje i onda sve sam kao čitao što sam mogao i tu sam naišao na jedan vrlo interesantan podcast, već vam o tome posle, kako se zove. To ste vi bili. I preko toga, onako, baš sam se IT je isti, to je jedina stvar što je super sa IT. Nema veze koji jezik pričaš, ni koja je kultura, ni ništa, svi se kao, ako znaš Java, možemo da razgovaramo, ako znaš C-Sharp, možeš da razgovaraš, i to se isto kao radi. Ali bilo mi je bitno da saznam kao nešto od vezu kao industrije i tako, i tu sam sve sam gledao preko interneta, nije tu bilo puno informacije. Ne slažem se, ali meni je to, mogu samo da te prekinem, tvoj mail ka nama, odnosno ka Milošu u prvom trenutku, je bilo otkrovenje svega ovoga što mi radimo danas sa podcastom. Da. Prosto mi je bilo neverovatno da jedan čovjek preko Googla pronađe neki IT podcast u Srbiji, kontaktira nas sa željom da nas upozna jer je oslušao neku epizodu i bilo mu interesantno. Da, i gde smo mi u epizodi... Gde smo mi u epizodi pozvali... Da, ti si to rekao, da, sa Tihomirom čini mi se. Ja se sjećam, ja sam bio slušao sam tu kao podcast, ja sam gurao kolica, ali nešto znao. I mislim, i rekao sam se, dobro, okej, okay, pozvat ću mi, dobro, pa će vidite, kažu, to je prva stvar. Apsolutno nisam imao ideju da će se to desiti. Poslat ću mail, rekao je kao, ljudi kao, pozovite nas, možemo otići na pivo, i čim sam došao ovdje, evo ga, napravio sam kontakt. I to je to što kažem, ako čovjek, nemoj da se bojiš ničega, kao. I vidiš, vratno sam došao, evo ga. U stvari, veoma smo privilegovani u 21. veku da možemo tako lako da kontaktiramo i
I mislim da je dobro što ima ljudi koji to koriste i ne, nama je neizmjerno drago što si ti prihvatio naš poziv i moramo da ti kažemo da nisi bio jedin. Da, super. I da nam se ljudi javljaju, ljudi koji dolaze u Srbiju, isto da. Tako iz inostranstva, koji hoće ovdje da žive, da rade, da prave posao i mi ćemo sa svima njima razgovarati. A to je nevjerovatno što se desilo, samo da uskočim, znači, desit će ti koji je došao čovjek iz Australije, poslao nam mail, mi se upoznali sa njim i oduševimo se sa svime što ti radiš i da. Šta si ti uradio i šta želiš da radiš. Nedelju dana ranije od danas, čovjek nas kontaktira putem kontakt forme, super. Maila i kaže, ja sam taj, ja sam, hoću da vas upoznam, čuo sam vaš podcast, mi odemo na sastanak sa njim, on je čovjek iz Brisela, 7 godina živi u Srbiji, oženio se ovde i čuje za nas, eto, žele s nama se upozna, totalno slična paralela kao s tobom i eto, sutra ćemo mi neku epizodu s njim, čisto da vidimo kako on došao ovde, zašto, šta želi da radi. To je meni nevjerovatno, stvarno. Miloš, ne znam, verujem da si ti uzbuđen od toga. Onako, morate biti ponosni toga, a svi morate biti ponosni, pošto to je, da nije bilo za vas, kao, šta bi drugo, ono, ja ne znam kako bi došlo do neke informacije, ono, anketu što ste radili, puno je pomoglo. Isto to isto imali veliki efekat i sve ono što sam pokupio od vas, a svojima isto kao u Australiji, kao rekao sam, misli ljudi koji su na dosta velike poziciji, bio sam rekao kao ako se kreće tržište, ono, znaš, baš su ono u toku, sve to ima neki efekat. Da, mi smo imali super, privilegiju da tu anketu sprovedemo sa 30-ak, ja mislim, organizacije u Srbiji, tako da to je jedan zajednički trud bio koji smo mi samo preneli. Hteo sam jednu stvar, da, kada smo pričali o tome zašto si odabrao Srbiju, prva stvar koju si rekao je kao jeftina radna snaga. Sad mi recimo, srpski IT-evci, da se tako izrazim, nismo mnogo ponosni što smo, znaš, kvorom kod jeftina radna snaga, ali bih hteo tu jednu stvar da naznačim koja nije rečena, a treba da bude rečena, a to je, ok, u odnosu na ostatak sveta mi imamo jeftinije, ono, niže su plate, niži je hourly rate, ali da li manjkamo kvalitetom za drugima? Da li kaskamo za drugima? Znaš šta, jedna stvar što sam primijetio, kod nas u Australiji pogotovo, to ti IT, to ti ono, kao Australiji imamo, iz svakakve države imamo ljude i svi su oni u IT-u, maltene, ono, možda nađe svakoga. Jedna stvar što sam osjetio je da svaka kultura nekako kao odnosi na neku kvalitetu. I ima toga puno, ja mislim. Kao što ono, kao znam, ono, to su već istraživanje su ljudi napravili, kao čisto ono, koji jezik pričaš, tako imaš odluke prema životu, isto je. Neki jezici su više kao odlučni, kao neki su malo više ono kao neće konflikt ili nešto, drugi kao ok, su za konflikt. I mislim, tako isto je programiranje kvaliteta, mislim. Naprimjer, u Indiji oni ne volu kao konflikt, ne volu konflikt i nikada ti neće reći ne. Stalno će ti reći da. Iako je odgovor... Jako sam upoznat trenutno. Ne, iako je odgovor ne. I sad, ima toga. I sad, našto kao... Ja vjerujem u naš kvalitet. Kao, vjerujem kao u narodi. Vjerujem, znaš, da smo jako... Možemo biti jako specifični i kad nešto prihvatimo, baš ono moramo da znamo. Ne samo... kako da savladamo to, ne ko je to tu stavio i znaš otkud je to tu došlo i mislim i to se može da se nekako ono, iskoristi na dobar način, ono, baš da se pravi dobar kvalitetan proizvod. I da. Znaš šta, ja mislim da ćeš vidjeti i sam kakav je kvalitet, ono svakako ćeš imati malo, da kažem, iskušenja, ajde tako da se izrazim, izazova sa nama kao ljudima, s našim mentalitetom, koji je sigurno drastično drugačiji nego onog što ste navikli u Australiji, ali u jednu ruku je nama zadovoljstvo i veoma se radujemo što si ti došao ovde, jer mislim da ćeš imati jako pozitivne utjece. Ako ostvariš ono što smo mi pričali da ti želiš da ostvariš ovde, ti ćeš sigurno izvršiti možda minimalan, ali tek početni, kako mi to kažem, pionirski uticaj ovde u našoj zajednici na kojim će moći da se nešto nadogradi. Mi se polako bližimo kraju našeg razgovora i zato što smo obećali da ćemo držati emisije relativno, da kažem, normalnog trajanja, da bi ljudi mogli da lako konzumiraju, ne znam, u pokretu i tako dalje.
u ime podcasta, ako baš ti se zahvalimo što si došao u goste nama i baš bi se hteli da se pohvalimo da sledeći put kada budemo pričali sa tobom, i, a molimo te sada da ovo ne bude jedini, da. Snimat ćemo novom opremom, znači imat ćemo stvarno jedan normalan mikrofon, koji ćemo dobiti na poklon od ekipe webinarijuma. Tako je, hvala im veliko ovim hvala putem. Hvala na tome, mi smo sa njima razgovarali, ja ću, naravno, ostavit ćemo ovaj link u opisu epizode, pričali smo s njima o tome koliko je bitno imati podcast, kakav je uticaj podcasta, i evo sad samo pridodajemo na tu temu. Eto, mi smo se upoznali sa Damirom, Damir je došao ovde u Srbiju da napravi nešto novo, potencijalno da promeni neke stvari, i mi ćemo kao podcast ispratiti to maksimalno, ako Bog da pomoći ti u tome. Ove, nadam se da je to moguće. Ja se najviše radujem tome što će Damir promeniti i natjerati, po znacima navoda, kompaniju u Srbiji da razmišljaju drugačije i da se drugačije odnose prema svojim zaposlenima, jer na kraju dana svi smo ljudi i svi radimo evo koliko u kompanijama, i želimo da to budu humani uslovi rada, da nema prekovremenog i sve ostalo što ti navodio. Ne bih da odužim previše, ja bih samo stavio tri tačke na ovaj naš razgovor, jer bit će ga još i pravit ćemo još epizoda sa Damirom, i jedva čekam da čujemo sve njegove stavke i stvari koje bude učio kroz pokušaj da ostvari nešto lepo i napravi nešto lepo u Srbiji. Dobro, drago mi. Hvala ti još jednom, i kao što nam kaže, tri tačke, ljudi, nije kraj. Ovo je bila još jedna epizoda IT Srbija podcasta. Zahvaljujem se na slušanju i do sledećeg slušanja. Ćao. Ćao.